Dani provedeni u osnovnoj školi ostavljaju neizbrisiv trag. Školski drugari, učiteljice, prve ocene, časovi, zajednička užina, razne priredbe, jednom rečju događaji kojima su svi u ustanovi povezani u veliku porodicu. I nije čudo što se uz osvrt na te dane najčešće govori da je od kolevke do groba najlepše đačko doba. U holu osnovne škole Sremski front u Šidu danas je evocirana uspomena na dan kada je ova ustanova počela sa radom. Uz impozantan jubilej od pola veka postojanja priređen je susret generacija u okviru kojeg su se okupili sadašnji i bivši učenici, nastavnici, pomoćno osoblje, oni koji su školi dali temelje i oni koji su kroz uspeh učenika ponosno sačuvali njeno ime. Ja sam u ovu školu došla 77. godine, škola je bila jako velika, svi su osnovci išli u ovu školu i kolektiv je bio jako velik i jako smo se slagali, bili smo veoma povezani i onda je u nekom vremenu došlo do toga da se odvojila druga škola, otvorio se, znači tada se zvala Jovan Veselinov Žarko i onda se kolektiv podelio. Stariji uvek kažu u naše vreme, međutim zaista bilo je nekako drugačije i bilo je lakše raditi upravo u to neko vreme, ali prosto svako vreme nosi svoje breme. Prvo bih pozdravio svu decu, čestitao im ovaj ne mali jubilej, potom sve trenutne radnike i sve bivše u koje i ja spadam, to je penzionere. Ja sam u ovoj školi počeo još davne, 82. 3. Uz neke manje prekide sam radio ukupno preko 30 godina. Škola kao škola, pogotovo deca i sam moj posao kao nastavnika fizičkog su mi ostali jako lepo i drago ispuno. Pa evo, dobili smo juče poziv, to je lepo što su se setili da dođemo malo da uživamo u deci. Ipak smo 40 godina proveli u školi sa decom. Školski hor izveo je nekoliko numera u čast 50. rođendana škole, a potom su se okupljenima obratili bivši nastavnici i učenici. U ime sadašnjeg kolektiva sve je pozdravila direktorka Bojana Lepinjica, ističući mnoge karakteristike po kojima je ova škola jedinstvena u Srbiji, između ostalog i po imenu koje čuva sećanje na istorijski datum proboja Sremskog fronta u Drugom svetskom ratu. Ovom prilikom otvorena je izložba fotografija svih generacija učenika koja budi prelepe uspomene iz školskih dana. Jedna velika emocija koja svakim momentom što si duže u ovom prostoru se otvara i seća na sve one ljude s kojima si, sada ljude naravno, tada decu s kojima si pohađao ovu školu, na nastavnike i profesore koji su ti ostali po lepom i manje lepom sećanju na neke prve ljubavi, na užine, na svašta nešto što je krasilo to vreme, ali svakako prelepe emocije i veliki ponos što mogu ponovno dođem u svoju školu i da gde god to kažem da ja sam išao u najlepšu školu, najbolju školu u Šidskoj opštini, u školu Sremski front. Jedan broj bivših učenika ponovo je otvorio vrata škole u ulozi prosvetnih radnika. Meni je ovde prelepo, ova škola ostala mi je u tako lepom sećanju i stalno đacima pričam da sam ja ovde odrasla i da treba da nauče, u stvari da cene to celo detinjstvo i školovanje, posebno osnovnu školu, jer to nas formira kao ličnosti i zaista mi je drago što baš ovde sada predajem, jer je ovo moja škola iz koje sam ja potekla. Kako je istakla direktorka, škola se tokom decenija menjala, rekonstruisala, modernizovala, ali nije izgubila ono najvažnije – kvalitet i nivo rada, toplinu i radost kroz druženje sa učenicima.